Malo da razvijemo u ovoj emisiji jedna igra za vas, čisto se aktiviramo. Može. Prosta je, Bujaklija se zove, mi ćemo dati reč, pa vi da mi kažete na šta vam liči ta reč i da pogodite značenje te reči. Može. Tijana, jesi spremna? Da, jeste vi spremni? Tako, pucajte. Krećemo. Šta znači gulanfer? Kako? Gulanfer. Gulanfer. Gulanfer? Mene je neki cvet posjeća. Mene na neku fukaru, što bi rekli. Bravo, može, na primjer, da. Skitnica, probisvet, mango. A vidiš kako... Skitnica, probisvet, mango. Šta Bravo. ti instinkti? Da, kad već pričamo. Da. Idemo dalje. Šta znači diletant? Diletant znači neko ko je neuk u svom poslu, loše radi svoj posao, ima neku manu u svom poslu i tako. Pa kažu da je ljubitelj umetnosti, ali jest. koji se bavi umetnošću ili veštinom samo iz ljubavi. Znači nije stručan u tome. Ne zna ništa o tome. Sećam se ovaj dan. Ajmo dalje. Dobro isto je, nije loše. Da. Šta znači dramoser? Ja od dramosera, znači ja to često upotrebljavam. Dramoser. To ti je Sve smo te pogodili. kombinacija foliranta i dramaturga, Drama queen. ali u fake varijanti. Drama queen, na primjer. Da. Ne, ovo je još teži oblik. Kaže, osoba sklona da diže tenziju i onda kada za tim ne postoji nikakva potreba. To je to. Anabeli liči na alat, ali dobro, pa okej. Ajmo još jedna reč. Dobri ste, malo da vas izbacim. Lihvar. Lihvar. Da. Lihvar. To je ljigavština. Može Baš tako. sve lepe reči, ono. To je baš ljigav slično. čovek je lihvar, ja mislim. Zelenaš. Ko Zelenaš. švedski. Evo kaže, Zelenaš. Gagi i švedski zvuči lihvar. Da, čekaj da ja razmislim što... Meni baš na nekog smrada liči, majke Pa- mi, a zelenaši Pa i se... Šveđani imaju izraz za smrad. Zelenaši se i vezuju za najgore ljude. Tako je, Postoje, zelenaš. Tako da... Koji daje novac. Zelenaš i švedske. Na primjer, može i tako. Jer ima još neka, možda. Ajmo još jedna. Ima dobri ste. još jedna. brzo. Šta znači benavitis? Benavitis. Ne benavi se, tako. Govoriti budalaštine, Da. gluposti. Benaviti. Ne benavi. Da, To. dobro, bravo. Jedan aplauz za... Vesna. Boga mi, dobri ste.